Jedan. Brže. Dva. Vidi. Napadači, nema neko babere. Znači, vi koliki su? Jasno, a vas dvojica razbiti. Odbrano džeparine. Sad, brzo! Ajde! Tako je. Prišli se i gore. Okorak. Hop! Koja je tehnika sada? Zdravo. Ali nazad. Sad! Momci, vi znate da sam ja pevač? Mislim bre, radi nego ja stalno da napinjem da... Kad ja kažem sad, oni rade sad. Kad kažem sad, oni urade kao zmajevi. Znači bre, nemoj da me nervira. Ajmo dalje. Hop! Brže! Bravo. Ovo sada bez tvoje komande. Najbrže.